Evo njih ovde. Lazo, dobrodošao. Hvala. Kako ti se sviđa u Srbiji? A, razumeš što te pita? Da. Dobro je tako. Jesi se rado, jesi se obradao ovom putovanju u Srbiju? Da. Jesam, dobro, da vidimo tvoju drugaricu. Ti se zoveš? Nadija. Govoriš srpski? Da. Jel ti lepo ovde u Srbiji? Jeste. A ti se zoveš? Marko. Marko. Katarina. I tako redom, svi govorite srpski, jel tako? To su vas roditelji naučili. Ti si hteo nešto da kažeš? Ja sam Aleksandar i ja sam najbolji plešan. Ja plešem najbolji. Šta si najbolji? Ja sam najbolji u plešenju. E, ti si najbolji u plešenju i najbolju kapu imaš, samo ću ja da stavim tu kapu. Više je za moju glavu. Hvala ti, Aleksandre. Čika Dobrivoje Topalović. Sada će za vas specijalno da otpeva jednu divnu pesmu i pozdrav za sve naše u Australiji. Ovde je jutarnja emisija, tamo je večernja, sada je tamo 18 sati. Nadam se da ćemo se uskoro videti u Sidneju.